Otvori pismo, pogledaj u njega. Bilo bi dobro da se razbudiš, da otvoriš tvoje sanljive oči. Da sam tu, da vidim izlaske sunca u njima. Probudi jutro tvojim osmehom, sa onim tvojim crvenim usnama od maline. Neka se raduje na tvom bronzanom telu, meka koža što miriše na zrelu jabuku. Pismo miriše na ljubavni nektar, zapisano od ruke ljubavnika. U njemu stavljen pečat bludnika, onaj koji te tajno gleda ispod oka. Ne ljuti se, moje oči ne mogu odoleti, tvoji koraci i gracioznost lek su za mene. Tvoja bedra njišu se sa mojim pogledom. Da sam tu, barem da ih milujem oči. Koja vila spava u tvojoj kosi. Vetar raduje se, mrsi je i igra se. Taj miris, prekrasno je kad prođeš, vesela je ulica po kojoj trag ostavljaš. Pogledaj sa tvog prozora na ulicu, tu ja spavam sa uličnim svetiljkama. Gledam tvoju primamljivu golu siluetu, okupanu mirisom perlama jasmina. Otvori pismo, pogledaj u njega. Otvori prozor, ja bit ću tu. Namami me pogledom bludnice, obučene u crnu svilu mojih želja. Ne ljuti se, moj nemir ne može odoleti. Tvoj prozirni ogrtač preliva se. Oči su nezasitne tvojim pokretima. Pred spavanje si najslađa i najpoželjnija. Ako hoćeš, pismo pocepaj i baci ga. Ja i tvoju ljutnju volim, zasmejava me. Sve volim od tebe, čak i tvoj otrovni pogled. Ispiću ga da bi se spasao od ljubavne boli.